Izvini, molim te, jesi vidjela negdje moju onu duksericu? Koju duksericu? Onu, moju plavu duksericu. Pa jesi vidio u ormaru? Jesam pogledao u ormaru, pogledao u plakaru, u mašini, gledao, nema niđe duksericu. I pogledaj tamo u hodniku. Pa gledao sam i u hodniku. Pa što se deriš? Pa ko se dere? Pa ti se deriš, što se svađaš bez veze? Jel si ti Ama ne to sad- svađam se. Pa svađaš. Pa nisam ja od tog posla uopšte da se svađam. Nisam, ne svađam. Hajde, reci šta je, dobro te poznajem. Nešto se svađaš, isto kao da hoćeš da isprovociraš neku svađu. Ja da isprovociram Da. svađu. Ama neću nikakvu svađu da isprovociram. Pogledaj šta... gledaj ovo. Šta? Vidi, majke, šta piše. Šta piše? Povremene svađe u braku, Dobro. vidiš, Dobro. dobre su za rješavanje bilo kakvih problema. Izvini, molim te, ti sad hoćeš da se mi malo posvađamo, da se posle ne bi nikako svađali, jel? Ne razumijem. Pa to nema nikakve logike. Tebi nema logike. Pa nema ti, izvini, to je Tebi nema stvarno, logike. stvarno apsurdno. Znači, ovaj novinar budala, frajer napisao tekst. Eto, oni ne znaju ništa, oni su ludi. Ne zna, bez veze, lupo. On lupo. Pa meni to stvarno malo nema nikakve veze s vezom. Moj drug Mirza je ovo već isprobao. Šta je isprobao? E ovo, Ko je? Šta, da se svađa, jel? posvađa se, riješi problem. Kako riješi problem? Jest. Pa, izvini, zato ti ne treba časopisni članak. Čekaj, šta to ti hoćeš da kažeš da smo mi uvijek u krivu, jel to? Eto, mi uvijek proizvodimo svađe, Eto, sad jel? si sam priznao, vidiš da znaš sve. Ja sam priznao svađe. A gdje smo mi večeras trebali da budemo? Gdje? Možda kod Hođića, jel de? Dobro sam. Evo, sad ću se Hajde, spremiti. brzo, spremaj se. Evo. Eto, vidiš kako svađe rješavaju sve moguće probleme. Jest. E.